Nažalost, jedan cvet nade raste tiho u srcu tvom. Drugi za te ovaj svet grade s malo prave istine u tom. Pričaju ti priče te i svaka ima svoj srećan kraj, a prećutkuju da taj svet krade baš tvog sunca sjaj. Ko zna, možda name čeka neki drugi svet. Ko zna, i u mraku kad nikne divan cvet. Možda ko zna, jedna od srećnih, jedna od hiljadu, bit ću baš ja, ko da zna. Svi imaju svoje snove, ali nemaju iste mogućnosti da ih ostvare. Učinite danas nešto važno. Pošaljite SMS na 9656 i postanite mesečni donator UNICEF-a.